mi smo bili prosto iznenađeni sa brzinom kojom su to Rusi odradili, a radi se o tome da su oni videli jedan film koji je sniman ovde i oni nisu verovali da postoji tako nešto i onda su takvom brzinom došli u kontakt sa mnom i jedan ruski profesor, fizičar, matematičar, koji se zove Oleg Akimov, ili puni naziv Oleg Evgenijević Akimov, je došao kod nas i želeo je to da vidi, da istraži, da uspostavi s nama saradnju. On je došao prvenstveno da vidi Milevino rodno gnezdo, kako on to kaže, da poseti Novi Sad, da poseti Kać, da malo se upozna sa nama. Kad je on stigao tu, znate mi, nama je to poznato i ja sam se dugo godina bavio tim istraživanjima, ali nisam znao da i oni su paralelno to sa nama radili, nikad nismo imali kontakta, a i malo se u javnosti znao o tome da je naša Mileva Marić imala rođenog brata, lekara, koji je bio profesor medicinskog fakulteta u Saratovu, imao je zvanje i dekana medicinskog fakulteta u Saratovu. On je jedna izuzetna ličnost koju Rusi dan danas poštuju. Čak nagrađuju po njemu najbolje studente iz anatomije i histologije po njegovom imenu. I oni su radi da u zajednici sa nama, pošto je Miloš sahranjen na groblju u Saratovu, da se poshumni ostaci prenesu u Novi Sad i da se sahrane tamo u grobnici sa njegovim ocem, sa materom, jel da? A isto tako i oni podržavaju tu ideju da i Mileva iz Ciriha, odnosno njeni posmrtni ostaci se prenesu tu i da se napravi jedna zajednička grobnica koja bi eto imala neki izgled memorijalnog nekog centra, znate. Pored toga, profesor Akimov je bio oduševljen našom idejom koju mi već dugo godina sprovodimo, a to je da se od kuće u Kisačkoj 20 napravi spomen muzej. I on je to sa oduševljenjem primio i oni su spremni što god bude trebalo, a mi ako budemo hteli pomoć, oni će nama pomoći što se tiče te naučne strane, pošto oni imaju velika, velika istraživanja u vezi Mileve, u vezi njenih radova, a isto tako će nam pomoći u vezi prikupljanja podataka o naučnim radovima profesora doktora Miloša Marića. On je bio osnivač tamo tri katedre, znate, i to je vrlo značajno za taj Saratovski univerzitet. Pored anatomije, on je bio na katedri za biologiju, na anatomiji životinja na veterinarskom fakultetu i iako je on umro 3. maja 1944. godine, još uvek se priča o njemu. I to je vrlo neverovatno. Ja kad sam pravio prvi kontakt sa Rusima tamo, tog momenta kad sam rekao svoje prezime, odmah sam dobio odgovor: znam zašto zovete. A kaže, niko to još nije tražio, niko od Srba nije se interesovao za njega, evo vi ste prvi put. I tako da su oni obećali da će i te kako učestvovati u toj saradnji između naše države i njihove države. Što se tiče njih, vidite, što se tiče njih, oni su već spremni negde polovinom maja da te zemljene ostatke profesora doktora Miloša Marića prenesu ovde u Novi Sad i da se na jedan dostojan način izvrši sahrana, ajde, kako bi rekao. Mi smo ga vodili, gospodin Kovač i ja, da poseti tako neka značajna mesta, a koja su vezana za život Mileve Marić. I onda imao je želju da vidi mesto da je ona krstila deco, znate, u Nikolajevskoj crkvi. Mi smo ga odveli tamo da vidi to mesto gde su se krstila deca, a posle toga je teo da vidi kuću, znate, i on je bio vrlo iznenađen kad je video u kakvom stanju je ta kuća. Verujte to, ja moram to da kažem, on se rasplakao. Znate, to je, to Karčika i ja, to smo gledali i tako, takve su to bile jake emocije, nije mogao da veruje da je u takvom stanju kuća, pa nema ni table. I onda
Znate, kad je pogledao tamo levo na beloj lađi u jednom restoranu, video je tablo. I on je bio toliko oduševljen tog građanskom inicijativom te žene, a u stvari je preduzimljivost, znate, privatnika. I onda je otišao, znate, u kafanu, idemo tamo, kaže, da čestitamo toj ženi. Pa to je jedan heroj, kaže, žene, kako se tako setila, kako je ona dobra, plemenita. I onda smo otišli kod te gazdarice, znate, Mila se zove, i naravno, Oleg je vrlo uljudno njoj to čestitao i pričao je nam o toj ideji da od tog dela da može vrlo lep jedan kulturni centar da se napravi i da bude jedna svetska turistička atrakcija. Rekao nam je, vi niste ni svesni šta imate. Eto tako nam je, niste ni svesni takve veličine koju vi imate, niste svesni i morate to iskoristiti, to želi ceo svet. Ona više nije vaša, kako vi mislite, ona je i naša, ona je žena, svetska žena, ona je kosmopolitska žena. Tako da će svi turisti iz sveta želeti da vide taj njen dom, da obiđu, da se napravi tamo pista, da mogu da se slikaju sa njom i tako raznih ideja, jedna knjižara da bude tamo. I onda je on i jedan centar tu gde bi mogli da se odmore turisti. Tako da je on i dao neke lepe ideje što se tiče samog uređenja i spremni su da pomognu. Znate koliko mogu, Ruski taj institut za fiziku i matematiku, a on je ipak jedan od najjačih u Evropi, može da se poredi samo sa Čusetskim u Bostonu. To je u stvari njegov rang, znate, taj čovjek koji je bio, on potiče odanda, uradi na energiji, znate, atomska energija, u tri dele taj institut, ali on radi na atomskoj energiji i ti ljudi koji rade tamo, kolege njegove, to i tekako su spremni da nam pomognu, da nam izađe u susret oko te naučne strane da objasne. Iako su i oni isto tako mišljenja da to muzej ne bude etnološkog tipa, nego da to bude više jedan interaktivni muzej, gde bi se u stvari prikazivala ta njihova dela. Znate, da to ima edukativnu ulogu, da dolaze studenti, da dolaze srednjoškolci koji bi mogli nešto tu da nauče, da vide, a ujedno i da vide malo vreme, u kom vremenu se to događalo, da upoznaju tu familiju. Tako da za te dve ličnosti i tekako ima tamo prostora da se to odradi. Nalazimo se ispred crkve Svetog Nikolaja, koja se nalazi u Novom Sadu. A zašto smo ovde? Zato što se u toj crkvi krstila dva deteta, mala Švajcarca, kako su novosadske novine u to vreme pisale, a to su deca od Mileve Marić i Alberta Einsteina. Ovde su kršteni na ovom mestu po pravoslavnom obredu i Hans Albert Einstein i Edward Einstein. O Milevi Marić moramo znati da je ona u Cirihu sahranjena po ruskom pravoslavnom običaju, zato što srpske crkve u Cirihu u to vreme nije bilo i ona je redovno svake nedelje išla u rusku crkvu. I ona je čak i sahranjena od strane ruskog popa, ruskog sveštenika. Tako da nemojmo se iznenađivati što Rusi i dan danas rade pomen, odnosno parastos, ili kako bi mi to rekli, Rusi to kažu panihida, no ona je bila vrlo religiozna i ona je to ponela iz svoje kuće, naročito od svog oca, koji nije dopuštao kad se jede, znate, nekad su ljudi bili istinski religiozni i prilikom svakog obeda oni su se molili Bogu, znate, i Miloš stariji, on to nije mogao da podnese da nekrštena deca sede za stolom, znate, i to je bilo sramota u to vreme. I to je bio jedan od razloga zašto je ona morala da ode da krsti decu. Inače, Einstein se nije ljutio na to što je ona krstila decu po pravoslavnom obredu. On je bio
Zadovoljan sa time. Ovde u Novom Sadu se priča non-stop da je to možda u Almaškoj crkvi bilo, znači nije Einsteinova deca nisu se krstili u Almaškoj crkvi. Oni se nisu krstili u Almaškoj crkvi, oni su se krstili u crkvi Svetog Nikolaja. A ovo je njima nekako bio i najbliže, pošto su tu je odmah i Kisačka. Da. To je na 100 metara od njihove kuće, tu je najbliže. Deca u to vreme bila mala, nestašna i to je bilo možda i iz praktičnih razloga, znate. Inače, kum kršteni koji ih je krstio zvao se dr. Lazar Marković. On je imao jedan nadimak za nas, vrlo smešan, Srbe, interesantan, zvali su ga Mrgud. A sad, zbog čega su ga zvali Mrgud, vi to procenite. Profesore Olege Akimovu, dobrodošli u Novi Sad. Dragi gledalci televizije Apollo, imamo izuzetnu čast da nam je direktno iz Moskve došao čovjek koji ima jedinstveni sajt u Rusiji. Ja sumnjivajuć što on jedinstveni. Может быть, кто-то еще делает. Но так, наверное, вы правы. Большого сайта, посвященного Милевой, нет. Нет такого анализа работ Милевы, Эйнштейна с точки зрения математики, науки, физики. Там, пожалуй, нет. В этой части вы правы. Рачите мне, сколько ваш сайт дневно посетило люди? 2-3 тысячи, но зависит от времени. Когда идет учеба, то вот такая цифра. Если каникулы, лето или праздники, там меньше. Что вас навело на то, да се бавите с Милевом Марич? Значит, Эйнштейном, Альбертом Эйнштейном, его теорией относительности, квантовой механикой, его вообще ученым, как ученого, он меня заинтересовал еще в молодости. У меня висел портрет над кроватью, я его обожал, я считал его величайшим ученым, величайшим. Со временем я разочаровался в нем, разочаровался сначала прежде всего в теории относительности, потом стал замечать и в квантовой механике, он сделал первые работы, ну, как бы вам сказать, сомнения мне взяли в отношении авторства прежде всего. Когда в 1986 году обнаружились письма, так называемые любовные письма Милевы, где стало ясно, что она работала плотно, она работала совместно с Эйнштейном. Стало ясно, что тут был другой еще человек, кто писал этим, кто мог написать эти статьи. Потом стали возникать, ну, прежде всего, конечно, на Западе, это подняли вопрос феминистские организации. Они стали анализировать письма, опубликованные, значит, широко в Европе, так, значит, лингвистический анализ, который показал, что Милева однозначно принимала участие в работе, значит, Эйнштейна. Ну, у нас был перестройка, потом была, значит, путч, потом как-то этот вопрос у меня ушел, но затем я понял при анализе работы Эйнштейна, первая особенно, 1901 года у него статья, вторая, третья, анализ показывает следующее. Значит,
Есть работа самая первая, где Милева не принимает участие. Он сам показал свои знания, на что он способен. Это важнейшая статья, которую отбрасывают исследователи, потому что они говорят, ну это ученичество, это не, это, понимаете, как-то неважная такая, ученическая. Но мы понимаем, что 1901 год, это следующий год окончания. Он только что закончил политехнический институт. И дальше, когда такая мощь, чувствуется высокий теоретический уровень. Мы понимаем, он не мог за короткое время 1905 года такое приобрести. Была Милева. Сад, да ли знаете, зашто смо ми на овом месту? Ово је једна лепа црква, зове се Николајевићка, тако новоосађани знају, и ту су Ајнштајнова деца и деца Милеве Марић били у овој цркви крштени. Езда је мала, али је лепа. Понимаю. Я, собственно, прибыл сюда, в Сербию, для того, чтобы ознакомиться, посмотреть церковь, посмотреть, как живут сербы, как жила Милева, ее образ мысли, ее образ жизни. Конечно, памятник великолепный. Я поражен, восхищен. Код вас у церкви сигурно велике. О, една лепа мала церквица, и зато и нам, новосаджанима, она яко драга. Да, очень чудесная, красивая церковь. Мне она как бы приобретает ценность тем, что здесь венчались, крестились, скажите, венчались, крестились, значит, Маричи. Это ценно. И она маленькая, но очень важная. Господин Олег, я сам вас довел овде, на ово свято место. То есть куча Милоша Марича. Что е ваша первая помисла? Я увидел этот дом, удивился, насколько он огромный дом. Это свидетельствует о том, что здесь жили люди уважаемые, состоятельные люди. И вот сейчас я удивлен внешним видом этого дома. У него такой вид, как будто здесь люди не живут. Я не знаю, здесь нет цветов, дом не покрашен. Просто даже починить ворота, это же можно было сделать. Где доска? Где? Нет, вот эти ставни, они не поднимаются. Я приходил вчера, позавчера. В таком же состоянии этот дом. Это очень удивительно, что власти города как-то не беспокоятся об этом состоянии дома. Это я вот приехал из Москвы. Я думаю, здесь есть люди, которые приезжают и смотрят на этот дом. На немножко как-то странно это все выглядит. Но в целом я удивлен масштабами этого дома. Мне рассказывали о семье Милоши старшем. Это очень состоятельный, уважаемый человек в городе и в Сербии, видимо. И так отношения, если мы помним, что он является отцом Милевы Марич, которая является большим ученым сербским. И с точки зрения науки она принесла славу Новому Саду. Мне кажется, можно было бы этот дом привести в порядок немножечко, чтобы ну, смотреть было, ласкало взгляд, так по-русски можно было сказать. Samo da vam kažem da je tu stajala jedna tabla na kom je pisao da je to Marićeva kuća, te table sad nema, normalno, uvek neko to pokrade, da je tu živjela Mileva Marić i da su tu bili Ajnštajnovi. E sad, kuća vidite u kakvom je stanju, mi smo sad bili u Segedinu i tamo smo upoznali jednog umetnika koji je napravio onu čuvenu sliku Alberta Ajnštajna kako Albert Ajnštajn vozi velosiped, bicikl, a umetnik je željan i voljan da se taj spomenik donese ovde. Šta vi mislite da umesto one kante za đubre mi imamo taj spomenik kako Albert Einstein i Mileva Marić voze bicikl? Šta vi mislite? Это хорошая идея, очень хорошая идея. Мне известна фотография Эйнштейна, когда он на велосипеде, 1933 год. Тай момак из Сагадина направил. Сейчас мы увидим и с ним эксклюзивный разговор.
kako je to uradio, i ja mislim da bi to umjesto ove kante za đubre mnogo dobro ovom objektu stajalo. Это очень хорошее место, потому что именно здесь он научился кататься на велосипеде. Здесь научился. Это небольшая такая трогательная скульптура. У нас в Москве такие и есть скульптуры. Mm-hmm. Это поэт Акуджава сидит просто на скамейке. Вот ты идешь по улице и сел, да, рядом видишь, с ним. Да, ты же сликаешь его, да, со Эйнштейном. И фотографирую. Да, фотография, тут и Милева и все остальное. Да. Да ли вы можете ovde замислити da kad je, mi imamo jedan exit festival, to je rock and roll festival, tu dođe 50, 60, 100 hiljada ljudi i ljudi bi to želeli da vide. Dolaze japanski turisti da vide gde je Mileva Marić i Einstein su živeli i sad gde ovde da se pokaže. Ovo je momentalno ruglo grada. Tu nešto treba uraditi. Malo pre ste me pitali da li ovde neko živi. Evo pogledajte samo odžak. Tamo odžak dimi. Aha, život, život. Znači, neko ovde momentalno živi. Ja više ovu kuću, dok ovo ne postaje muzej, ući neću. Ali da samo znajte, ovo dragoceno, ovo je biser Novog Sada i ovo može biti jako velika i značajna turistička destinacija. Абсолютно с вами согласен, абсолютно. Во всяком случае, идея с велосипедом – это замечательно. Она бы смотрелась гораздо лучше, чем этот мусорный ящик. Вот тут стоит мусор. Да. И сад, когда следующий путь дойдете, когда се дови сад, я мислю, да ćemo мы već имати овде и музей, и да ćemo имати тај споменик. Будем како... молиться, будем молиться, молиться, чтобы его... Да, само немојте јако брзо дойти, jer за брзо се то неће направити. Отремонтируют, покрасят, окна, цветы поставят. Красивый будет музей, самый красивый в Европе. Олег, охренись, молим тебя, види он у табло. Это ошибка. Да. Это ошибка. Да. Ошибка там должна быть. Да. Значит, они су тужду живели, а човек је осећао бизнес да то тако треба да се направи и поставио ту таблу. Пази, ми кад смо били овде пре пола године, ове табле није било. Он, наверное, слышал, что подходят люди, да, возмущаются, где доска, где доска. И он решил повесить сюда, чтобы к нему туда шли люди. Да. Он предприимчивый человек. Ресторан, он деловой, умный человек. Да. Это один вывод. Но вообще, это безобразие. Это эй, безобразие. Эй, слушай, Борек, пази. Чайка само ой, да пройди, ой. Я мыслим, да требовало да одемо кот него на пиче едно, а? А, не понял, помоги, я не понял. Я думаю, что вот эта вещь хорошая, и власти обратят на это безобразие внимание. Как так? Мы не можем, а вот человек один сделал это. Па, приватно е то, ово, да. Приватник осеча, шта се ту треба урадити, шта се треба урадити за, да, за овај град. Тамо је табла нестала, званишна, коју је држава поставила, а он је ту поставио на своју, да, кућу. Чак и окречи овој. Красиво выглядит, покрашен, да, хорошая черепица, вывеска хорошая и доску. Этот человек, конечно, сделал такое дело для себя важное. Это просто как реклама получается. Да. Ја можемо да одемо да честитамо човеку? Ну, ајде, идемо, идемо да учеститамо. Тама се навело да нам учи да ово лепо дело. Mene je navela ova cijela situacija, razmišljala sam zašto ovaj deo grada, ako je imao tako, ako smo nešto imali tako lepo, ako smo imali Milevu, ako smo imali nešto, ako je ovdje gdje potekla matematika, zašto ovaj deo grada zaslužuje to? Zaslužuje da moja deca, moje unučadi znaju da se to ne zaboravi. Neka stoji ta tabla i neka pokaže i budućnosti šta mi ovdje imamo i neka taj kvart zaslužuje to. Jer mi smo tu nešto imali vredno, pa da to nešto ne izgubimo vredno. Evo, u to ime sad ćemo to nazdraviti. Čestite. I zaista hvala vam to što ste učinili. Jer evo, grad se tu kilavi, oće, neće, ovo, ono. I evo, sad je tu pobedila privatna inicijativa. I evo sad ćemo mi to u ime... Pa ja mislim da će ovaj deo grada da cveta i da uživa u toj Oljeg, plemenitosti naših ljudi koji su nešto izgradili, nama nešto ostavili, a mi samo da produžimo. Ve to ime, da, pijom. Živeli u to, to sve ime i da nastavi tradicija, a da se ne zaboravi tradicija. Tradicija. Tradicija, da. Я поражен вашей инициативой, вашим умом,
вашей предприимчивостью. Вы увидели, как надо, показали властям, как надо делать бизнес. Если здесь будет музей, будет доска, будет памятник, скульптура Эйнштейн на велосипеде, здесь будет центр, центр Браво. Туризма. Да. Здесь будет вино с картинкой Эйнштейн Миляева. Здесь будет книжный магазин, где будут продаваться книги, Браво. Научные книги Милеева, Эйнштейна. Браво. Здесь будет действительно такой рай, оазис, культурный оазис. Да. Милеева Марич – это гордость Сербии, гордость нового сада. Браво. Это символ. Браво. Па ви исто размишляте као и я. То је племенито. To je nešto što ostaje posle nas, našima. Nešto da ne padne u zaborav, nego da ga unapredimo, da i naši budući podmladak naš i da ima nešto i da se to ne izgubi. E zato sam i ja tako razmišljala. Baš to što ste vi rekli i gledamo da što bolje da unapredimo. Što je jako važno i za ovaj deo grada, jer ovaj deo grada kud je Mileva šetala, i Einstein kud su šetali, pa to i treba da bude plemenito. I ovaj deo grada da bude plemenit, da ljudi dođu i da ga vide i da mi budemo ponosni na to. Baš to što ste i vi rekli. Yeah. I mi yeah. težimo ka tome. Yeah. Hvala vam što i vi na to mislite. Kao i mi koji živimo ovde. Jer nama je baš o tome. Baš mi, to je naša lična želja, zato što smo mi ovde. Ali kad dođete vi sa strane, pa to kažete, onda je nama to još super, jako veliko. Da. Jer mi i naša je Mileva bila velika i matematika je krenula otale. Pa neka ceo svet zna, kao što zna za Nikolu Teslu, pa neka zna i za Einsteina, neka zna i za Milevu. Это, pa i neka zna za sve. Это очень обидно. Это как-то вам передать. Это очень жалко, что в таком состоянии дом, yes. в таком состоянии дом, yes. и простой человек просто рядом стоял и понял, что надо делать. Браво. Это удивительно. Это должен понять мэр, нового сада, это должны понять общественность, значение для будущего, для детей, для образования. Это все должно быть настолько, как бы вам сказать, это важнее всего. Я не знаю, что еще можно, какие тут еще дела. Экономика, ну там, плохие дороги. Нет, вы сделаете здесь уголок, рай, чтобы человек, не надо все, весь город, все починить, все покрасить. Нет. Вот этот небольшой узелок сделайте. Почему? Потому что Милева – это символ. Она стоит рядом не с Эйнштейном, нет. Максвелл, Больцман, Милева. Все. Вот это титаны мысли. Милева настолько хорошо, цельно мыслила. Это нельзя сравнить с Эйнштейном, нет. Это был человек, я не знаю, какой-то... Земля такая, Сербия такая, время вера, е. православие, да, время. Я не знаю, время. Время, которое... время е уничтило все. Да, она просто чудо. Я вот, понимаете, я занимаюсь исследованиями, очень узкими, специальными. Я математик. И я могу сказать, вот первая работа сделана Эйнштейном, человеком, который не знал математику. Вот просто я могу вам... таким образом объяснить. Он занимался нехорошим делом, подгонкой, числовой подгонкой. Вот в бухгалтерии есть. Вы там дебет, кредит, вот чтобы сошлось. У него такая вот была не очень хорошая манера. А Милева Марич, она занималась действительно наукой и исследованием. У нее настолько, понимаете, богатыми идеями, цельная, очень строгая математика. Ее нельзя смешать ни с чем. Вот есть картины. Картина Кандинского, картина «Черный квадрат», скажем, и картина Леонардо да Винчи. Он «Мона Лиза». Мы же отличим «Мону Лизу» – это Милева. Да. И Кандинский «Черный квадрат» – это нехорошо, это Эйнштейн. Это Эйнштейн, потому что он не владел, ничего не знал. И я
как вот исследователь трудов, там стоит Эйнштейн, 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 том 1, 2, 3, 4, 5, все Эйнштейн. Но я смотрю, тут другой человек, другой, какой? Кто рядом был? 1898 год и 1910 год, когда Эйнштейн стал профессором, и когда они были вместе с Милевой студенты, обычные студенты в политехническом институте там, в Цюрихе. И вот мы видим отличие, что тут есть какой-то другой человек, он как мышка. Он его не видит, не знает. И только случайно в 1986 году появляются письма, где мы узнаем Милева. И здесь она не домохозяйка, она не просто какая-то там, она ученый, а этот товарищ, так скажем, товарищ, или который целыми днями с утра до вечера он занимается в Бернской конторе, патентном конторе, который с утра до вечера ему некогда писать статьи. Кто их писал? Милева. Браво. Больше некому. Браво. Понимаете? Да, исто размышляете, као и ми овде. То је јако лепо. И кад имамо још посебно од вас подршку са стране, онда ми морамо да водимо, ба барем са три више него ви који сте у гостима. Znači, moramo da napredujemo i mi moramo da to i da pogledamo i malo sa gradom da se to ulepša. To ono što ste vi rekli, da ovo bude plemenito, da to bude jedan raj kad se dođe, da se zna da je tu neko postojao ko vredi i tu vrednost da sačuvamo. To je, i hvala vam, hvala vam na tome. Ja prijehal iz Moskvi. Ja profesor, tak, isledovatelj, ja nije biznesmen. Здесь работает профессор-историк. Здесь есть группа инициативная, которая занимается этим вопросом, чтобы вот этот дом, который, ну, он сейчас, я не знаю, очень неприглядный вид, очень некрасивый у него вид. Такое впечатление, что там никто не живет, хотя там есть люди, что, ну, очень неухоженное место. И есть инициативная группа, которая, ну, здесь, в Новом Саду, значит, есть в России теперь человек. Там, знаете, у Милевы Марич был брат. Милева имела брата, он живет в Саратове. Там есть группа людей, которые интересуются. Ведь вот смотрите, интересная вещь. Милева большой ученый. Это случайно? Нет, это не случайно. Потому что ее брат – это профессор медицины в городе Саратове, в России, откуда я. Yeah. Понимаете? Есть люди в Америке, которые они изучают этот вопрос. И вот наша попытка состоит в том, чтобы создать организацию, чтобы создать инициативную группу, чтобы вот на этом месте сделать центр науки, не какой-то бизнес и ничего. Это будет потом. Это притянет бизнес к науке. Браво. Здесь будут паломники, они поймут, кто сделал квантовую механику и за что дали Нобелевскую премию Эйнштейну. Дали Милеве Нобелевскую премию. Потому что Милева, ну, вот высказываются такие предложения, не только доска, не только скульптурная такая конструкция, которая будет Эйнштейн на велосипеде. Нет. Здесь должен быть исследовательский центр в Новом Саде. Да. Исследовательский центр трудов, значит, ну, тут получается Эйнштейна, но писала Милева. Вот в чем дело. Браво. Valjda će nešto biti i sigurni smo u tome da će to unaprediti i hvala Bogu što ima pametni ljudi i hvala što ste nam i vi došli pa da to stvarno nešto sutra bude sve bolje i da nešto ostane našim ljudima. Hvala ni mne, toliko hvala, vopšće govoria, vam, vse-taki, vi znaete, vi zdjelali mnogo. U vas očinj balšaja, ну, оппозиция, я понимаю. Тут есть, конечно, силы, которые сопротивление создают. Это ясно. Это ясно. Но мы будем, я думаю, что начнется, вот, может быть, с этого небольшого разговора. Хвала вам. Хвала вам. Вам. Хвала вам. Вам. У то имя можем и да се кучим. Чтобы здесь был музей, центр культуры. Браво. Браво.
Нового Сада и Сербии, страны. Да, тачно, тачно. Да? У то име живели. И нек се чуе по целом свету. Хорошо. Живели. Dragi gledaci televizije Apollo, ja ne znam šta da radimo. Da li da ovaj spomenik nekako da upakujemo i da ga donesemo u Novi Sad, jer bi to trebalo negde postaviti u Kisačku ulicu broj 20, da bude tamo ispred kuće i onda da dođu turisti i da se slikaju sa gospodinom Einsteinom. A čovek koji je kriv za ovaj spomenik je Laszlo Bánvölgyi i sad će ga pitati šta ga je navelo da napravi ovaj spomenik ili koliko to košta da mi to ponesemo u Novi Sad. Meni je Bakirina Kinka za Sobor, mi još se čemo ga i koji vidi igra. Laszlo. Kako bismo mi novosadjani mogli dobiti ovakav jedan spomenik? Za Sobor od Belec Serezni, tudni lik. Do spomenika lako možete doći jer postoji forma, postoji silikonska negativna forma od koje se pravila voštana forma. Od nje je majstor izlio ovaj bronzani spomenik. Znači ne treba ponovo da se oblikuje spomenik koji sam kreirao pre 20 godina. Treba samo platiti troškove materijala, livenja, obrade, pateniranja i postavljanja. Kaže da se od jednog spomenika može napraviti svega dve tri kopije. Minimum kettő vagy három lehet. Ennyi az engedélyezet, ugye? Hát igen. Ja bih rekao dve, ali i samo u slučaju ako su kopije jako udaljene jedna od druge. E pa, ovo je idealno. Jedan je spomenik u Segedinu, a drugi je u Novom Sadu. U ovom slučaju, pošto sam autor, neće biti problema sa autorskim pravima. Poznavajući porodicu Einstein, kada bi ovaj spomenik video Paul Einstein, on bi sigurno zaželeo da ima jedan, da se nađe kod njega tamo u Tuluzu, mada tamo, koliko ja znam, Albert Einstein nikad nije ni boravio. Ovaj tvoj spomenik na mnoga mesta bi se mogao postaviti, a tebi bi najverovatnije najviše godilo da se postavi u Kaliforniji. Kalifornija, voletne. Kiállítani? Igen, annak az apropója inkább azért lenne, mert egy nagyon régi archív fotó adta nekem ezt az ötletet. Persze ez kicsit át kellett írni szobrászi módon. Činjenica je da sam inspiraciju našao u jednoj arhivskoj fotografiji koja je nastala u Kaliforniji 1933. godine, a na kojoj Einstein vozi bicikl. Tu sliku sam dugo nosio u sebi. Egy archív fotó pont így ábrázolta Einsteint Kaliforniában 1933-ban, ahogy éppen počeo sam da tražim po starim knjigama o Einsteinu i nekako spontano sam sliku na kojoj vozi bicikl transformisao u skulpturu. Dozvoli da se vratim na tvoje prvo pitanje. Ja bih danas više voleo da napravim novu skulpturu nego da u Novom Sadu izložimo kopiju postojeće. Laszlo, te tu zato Laszlo, da li znaš da je Einstein na Marićevom salašu naučio da vozi bicikl? Tőled, igen, most már megtudtam, köszönöm szépen. Nem, ez erről nem olvastam. Taj tvoj spomenik koji bi uradio, po čemu bi se razlikovao od ovog? Pa ova priča koju sam od tebe čuo me sada inspiriše da uključimo i Milevu. O, pa to bi za nas Novosađane bila velika čast. Da, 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 da. Pa postavi na korman, štranglu ili na paktrega. Može se uraditi spomenik u paru ili bicikl između njih, da oboje voze bicikl, nešto vedro, poletno, humoristično, kao što je i ovaj spomenik. Ali poenta je u tome da oni moraju biti u paru. Posle ovog intervjua ne preostaje mi ništa drugo nego da ovaj prilog dostavimo do gradskih vlasti, neka odluče da li nam treba ovaj ili neki sličan spomenik ispred Marićeve kuće u Kisačkoj ulici ili ne. Meni bi bila velika čast da posle započete priče uradim jednu finu i interesantnu prostornu kompoziciju. Kompoziciju. Itt van a jelen pillanatban egy
Sada ću ti dati jednu emisiju koja se bavi sa tom problematikom, barem da vidiš prostor i kuću gde bi trebao da bude budući muzej, a ispred muzeja spomenik. Emisija se zove Kisačka 20, ima već i svoj nastavak u kojem smo te već i predstavili, tačnije tvoj rad. Sa interneta sam skinuo neke slike ovog tvog spomenika i rekao da ima jedan segedinski umetnik, zove se Laszlo Bamvelgyi. Hvala vam lepo, počastvovan sam. Koji je napravio skulpturu Alberta Einsteina i ima jedna družina u Novom Sadu koja bi voljela da se ovaj spomenik nađe u Novom Sadu. Ako ne ovaj, onda jedna slična, jedan takav spomenik o kojoj si mi malo pre pričao. A to bi bilo mnogo bolje jer bi novosadska skulptura trebalo da bude autentična, a ne kopija ove. Ako već Novi Sad ozbiljno razmišlja o otvaranju muzeja, taj muzej bi bio jedinstven u svetu. Da li postoji šansa da se ovaj spomenik predstavi i postavi na ulici? Mi smo sada u jednom dvorištu. Za zakodim je u dvoro. Talán is tízszerű volt, és két évvel ezelőtt az itteni professzor úr Telegdi Gyula professzor. Ovo je dvorište Akademije nauka, ali ovo i stilski odgovara baš ovom spomeniku. Pre dve godine na insistiranje profesora Đule Telegdija spomenik iz poliestera izliven je u nešto postojano u bronzu. Skulptura ima neobičnu priču, naime ona nije rađena po porudžbini, nego sam je radio iz zadovoljstva neposredno posle završetka akademije. Ovo je moj spomenik, nisam dobio za njega nikakve pare. Ovo sam radio za svoj ćef. I onda je došao ideja da treba hejezne sta najop sobrot valahova. I što hosu hosu 14 godina kerestul i ta polijester. Vremenom atelje mi je bio sve tesniji i svoje dela morao sam negde da ostavim, tako da je Einstein u poliesteru pre 14 godina stigao do akademije, gde je na preporuku profesora Telegdija kreacija izlivena u najplemeniti materijal skulptora u bronzu. To se desilo oktobra 2008. i bicikl smo presvukli u bronzu, a o biciklu moram vam reći da je to bio dvotočkaš mog dede i gume su negde iz tih godina kada je nastala ona čuvena fotografija Einsteina na biciklu. Ali da li je izvodljivo da malo provozate ovaj spomenik, jer bi bilo mnogo efektnije da ona stoji u Segedinu na Korzuju, da se Einstein vozika na štrafti, nego ovde u dvorištu pedalira u leru. Igen, volt egy ilyen ötlet. Professzor úr ragaszkodott, hogy ez maradjon az akadémia berkein belül, illetve a kis Mekit udvarában. Postojala je i takva ideja, ali profesori su zahtevali da ona ipak ostane ovde u dvorištu. Morao sam da se složim s tim, zato što je to spomenik jedan u jedan, a kada radite eksterijerni spomenik, on za četvrtinu ili za polovinu mora da bude veći od realne veličine, ali profesori su bili istrajni da je ovaj spomenik idealan za ovo dvorište. Einstein je ovde kao među svojima. Az elképzelésnek, hogy ez maradjon ebbe a kis családi meghitt légkörben, és mégiscsak akadémia, tudományos akadémia, tehát azért van is köze. Így van, este, és ezért talán nem is került eddig köztérre. De meg lehet oldani, mondom, köztérbe, újra mintázva, kicsit nagyobba, és léptékváltoztatással. Laszlo, hvala ti na razgovoru, ali ipak ti si ovu skulpturu zato napravio da ona živi, da je neko obiđe, da je neko zagrli, da se slikaju sa Einsteinom, da mu proveri da li mu je zvono ispravno, da konverziraju sa njim, da ga pitaju šta je ono E jednako MC na kvadrat. Baš ti je dobra visina za slikanje. Predlagao sam da ga stavimo na postolje, ali žiri je bio protiv toga, zato su mu izgradili čak i ovu biciklističku stazu i uredili bašticu pored nje, da bi bio što prirodniji u prostoru, kao da se Einstein uistinu vozi na biciklističkoj stazi. Ajde, majstore, zdravo, odoh, ja da se dogovorim sa stvoriteljem oko Mileve.
Ćao. Evo zašto nam u Novom Sadu treba spomenik u paru, zato što su Mileva i Albert u poseti rođacima Ružićima i Marićima u Loku i Titelu išli biciklima. Barem tako tvrde njihovi rođaci. A od Kaća do Titela ima 35 km. Pre podne su vozili od Kaća do Loka, posle podne od Loka do Titela. A sutra dan su se isto tako zaustavljanjem se vraćali. Dobra je to razdaljina. E zbog toga mi iz građanske inicijative Belafons insistiramo na spomeniku na kome će se nalaziti i Albert i Mileva. Dobar je to učinak. A verujem da si ranije znao za ovu priču, ne bi Einstein ovde bio usamljeni točkaroš. Da, tako je. Mora znati da o Milevi i o Einsteinu u našim krajevima postoje bezbrojne legende i priče, ali uglavnom su sve utemeljene na činjenicama. Od toga da je Einstein na Marićevom salašu naučio da vozi bicikl, da su decu krstili u Nikolajevićkoj crkvi, da je E jednako MC na kvadrat Kaćka formula, da su oslobodioci oktobra 1944. zbog Švabe Einsteina zapalili Marićev salaš i da je dobar deo Salajke bio u vlasništvu gazde Miloša Marića. To su neke naše novosadske priče, ne znam koliko su one interesantne za svet. Predlažem ti da skoknemo do tvog ateljeja, da vidimo tvoja ostala dela i da se dogovorimo koliko će sve ovo o čemu smo pričali novaca koštati. Srdačno vas pozivam u svoje carstvo. Ako već u Segedinu imamo čuveni spomenik kako Albert Einstein vozi bicikl, ja mislim da bi ovako nešto ispred Marićeve kuće u Kisačkoj 20 u Novom Sadu trebali imati. Znači, ne samo Albert Einstein vozi bicikl, već to čini i naša Mileva Marić. Emisija koja je izazvala veliku pozornost kod Novosađana i širom Vojvodine, taj tvoj neki intimni prikaz smo ovde snimali, ovde je bio jedan dud, tog duda više nema, i taj dud je bio poslednji Marija Terezijanski dud letnjem putu od Novog Sada do Žablja. I sad nema više tog duda, a taj dud te je podsjetio na Milevu, na Miloša starijeg, mlađeg, na celu familiju Marić. Pa znate, to je malo i tužno, znate, i čovjek je u ovakvim trenucima vrlo teško izbeći i emotivno nešto da kaže i tako, ali stvarno je to jadno da taj dud koji od 4000 dudova, znate,
mi to zovemo Novosadski drum ili Novosadjani kažu Žabaljski drum, znate, zavisi u kom pravcu se ide. I on tačno kako izbija, vidite tamo crkva, Žabaljska crkva, izbija ovamo na Almašku crkvu, znači od crkve do crkve, najkraći put. E sad, sa ove strane je bilo je 4000 dudova i ovo je bio poslednji dud, on je star bio 250 godina. On je bio živi spomenik Mileve Marić, njegovog oca, i uopšte ovih ljudi na ovom prostoru. Jedini se on zadržao 250 godina. Svi su dudovi posečeni bili. Čak sam gledao, znate, da je on zabeležen na Google Earthu, znate, kao eto jedna reperna tačka na tom sajtu. Ispod tog takvog jednog duda stvarala se ovdje na ovim prostorima specijalna teorija relativnosti, i to je tačno i tu nema, mislim, to se može i dokazati, koja je stvorena ovdje, odnešena tamo u Berni i posle objavljena. Znači, taj dud je bio živi svedok Marićevi, živi svedok veliki tih teorija koje su se ovdje stvarale, i tako da su oni ti, Albert Einstein i Mileva, u hladovini jednog takvog duda stvarali takve teorije. I kako da vam kažem, vrlo je tužno, ne mogu da vam opišem koliko je to teško u ovakvim situacijama, da taj posljednji dud koji je bio star 250 godina, da je nekom smetao, znate. Ali interesantno da i Mileva je smetala u Kaću, da njen spomenik bio srušen, da njena tabla u Kisačkoj srušena. Ja ne znam zašto toliko su Marići smetili nekom. Mislim, mi nikom ništa nismo učinili, nažalost, mi ništa nismo uradili nikom loše. Zašto je smetao, eto, ovaj dud, zašto je smetalo to rušenje salaša, zašto je Milevin spomenik u Kaću sravnjen sa zemlje, zašto je ploča skinuta? Ja ne mogu, znate, jednom kad se nešto desi slučajno, onda mislim to je slučajno, ali ovog puta mislim da to nije slučajno, da se nešto, stvarno se nešto događa. Da li mi nemamo institucije koje bi to štitile ili neko to tako radi, mislim, neću da sad sumnjam da li je sve slučajno, ali postoji indicija da baš i nije slučajno, znate, kad se sve to tako pogleda, možda i nije slučajno. A sad, znate, ljudska pakost i zloba je velika i ogromna, mislim, ne mogu da... Evo sad da završimo ovu emisiju u nekakvom vedrijem tonu, pošto se kroz celu ovu emisiju provlači bicikl, kako su Mileva Marić i Albert Einstein vozili bicikle na ovom prostoru. Dalje, Albert Einstein na ovom putu, na ovom letnjem putu, na ovom letnjem drumu naučio da vozi bicikl? Pa naravno, oni tamo nisu ni znali šta je bicikl, oni su živjeli u planinama, znate, i to tamo nisu ni postojali. Ovdje je to bilo prevozno sredstvo i nije mogla da ima svaka kuća, to je bilo bogatstvo, čitavo bogatstvo. Ko danas imati avion, znate, tako je nekad bilo imati bicikli, naročito u 19. veku, zamislite kako je to bilo. Ali ono što meni smeta, da nema, eto, ni jedno obeležje, ovdje nema tavla, pa zar ovdje ne može jedan bilbord da se napravi? Pa može, danas imamo te foto ćelije koje mogu da nakupe svetlosti, pa da sijaju noću. Pa može jedan bilbord ovdje da se napravi na tom mjestu gdje se stvorila specijalna teorija relativnosti. Ja ne mogu da shvatim kako niko ništa neće da uradi. Važno je, eto, da rade Marićevu zemlju, znate, i da su uzurpirali tu zemlju, to je jako važno, a niko ne misli o tome da tu može jedan bilbord, jedno usmjerenje da se postavi tu. Pa danas to nije ništa skupo, barem turisti kad dođu pa da vide, evo, na ovom mjestu se stvorila specijalna teorija relativnosti. To je baš ovo mjesto ovdje? To je mjesto, evo, tu je to mjesto, znate, ne samo specijalne, tu su mnogi radovi, znate, sreća naša što ima još ljudi koji to znaju. Mnogi radovi iz vrhunske teoretske fizike su ovdje stvarani, znate. Tako da, ja uvek to kažem, ovaj prostor je Bogom dan za inspiraciju. Zašto je to tako? Ja ne znam, ali pogledajte samo kad se udubite, znate, u tu teoriju, to, ti prostori veličina, ti beskonačni prostori, te operacije, ta kvantna mehanika kojom su se oni bavili, to je sve povezano, znate, sa nekim velikim prostorima, sa nekim, sad da budem jednostavniji, ne mogu ni da pričam, već i nije jednostavno, znate, ali dobro znaju, teoretski fizičari znaju, znate, dobro šta to znači kad se kaže to. Gospodine Dragiša Mariću,
Koliko ima Marića koji će odlučiti o tome ako će se doneti posmrtni ostaci profesora doktora Miloša Marića, mlađeg, iz Saratova u Novi Sad, gde će on biti sahranjen, da li ovde na Almaškom groblju ili na gradskom groblju u aleji zaslužnih građana? Pa, može se kaže da je familija vrlo razgranata i da još uvek ima ih dosta živih, ali većinom su to Kaćani, nisu Novosađani. Jedan mali deo familije dan danas živi u Novom Sadu, većinom su ostali u Kaću. Što se tiče posmrtnih ostataka, ono što je bila njihova želja i ono što bi mi želeli, a to je da se sahrani ovde na Almaškom groblju, zajedno sa svojim ocom, sa svojom majkom. Mislim da ne bi bilo dobro da se sahrani na tom velikom groblju, izgubilo bi potpuno svoj smisao. Nisu oni znali u to vreme za to groblje, niti se može pričati o tome. Znači, tradicija novosadska je Almaško groblje, nikako to novo groblje. I mi bi to vrlo rado napisali neki dopis, kako Marićevi, tako i Ružićevi iz Titela, i to bi, ja mislim da bi bilo bez problema odrađeno. Sa što se tiče ovog groba ovde stvarno nedostaju dva imena, znači to Mileva, profesor Mileva Marić i Miloš Marić. Mileva je simbol Novog Sada i ja mislim da je sad šta je tu, jel te, ono, ostala je tamo u Cirihu, kako je to odrađeno, na brzinu odrađeno od strane ovih naših iz Beograda, ali barem možemo da ispravimo tu grešku za Miloša, pa da ne dozvolimo da se ponovi ono što se dogodilo u Cirihu, na Cirihskom groblju, u Norheimu.